U saradnji sa Udruženjem Dobra Vila za vas iz Beograda i uz pomoć lokalne samouprave obezbedili smo za učenike svih osnovnih škola paketiće koji nam stižu sa različitih strana sveta. Ove paketiće pakovala su deca, znači njihovi vršnjaci, i imaju namenu da oni više upoznaju njihovu kulturu. Ja bih slobodno rekla, kad mi ne možemo u inostranstvo, eto, bar su nama paketići stigli iz inostranstva. Konkretno, ovi danas paketići stigli su nam iz Velike Britanije. U paketićima je školski pribor, nešto njihovo. Oni su njihove stvari pakovali zajedno sa porodicom. Dakle, tu je školski pribor, možda ima nešto od garderobice. Svi paketići su upakovani tako da mi ne znamo baš šta ima unutra. Ima nešto od igračaka, možda neka kapica ili nešto od higijene. Ukupno je stiglo preko 150 paketića, danas ćemo ih podeliti svim osnovnim školama. Iskoristila bih ovu priliku da se zahvalim Udruženju Dobra Vila za vas iz Beograda i lokalnoj samoupravi, posebno Sportskom centru Pirot, koji je obezbedio prevoz da ovi paketići stignu do nas.